izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Evo nas opet u studiju. Nastavljamo sa izuzetno važnim temama. Slučaj mlade porodilje Marice Mihajlović, koja je pretrpela akušersko nasilje u opštoj bolnici u Sremskoj Mitrovici, nakon čega je njena beba umrla. Priča je koju je javnosti Srbije prva donela ekipa Jutra na Blic. Ovaj slučaj je ohrabrio veliki broj žena da na društvenim mrežama podele svoje iskustvo porođaja i akušersko nasilje koje su, nažalost, doživele. Sve ove priče pokrenule su reakciju države i mnogobrojne kontrole Ministarstva zdravlja, te donele preporuke Poverenice za zaštitu ravnopravnosti, gospođe Brankice Janković, koja je i naša gošća ovog jutra. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Ajte prvo da vas pitam kao žena, jel, kao na kraju krajeva i kao majka, kako ste reagovali na ove priče porodilja i na ova iskustva koja su se dešavali, koje su doživele u akušarskom nasilju? Potresno je svakako kad čujete bilo čiju životnu priču, posebno ovu koja je priča gospođe Mihajlovića, to je gubitak bebe. Kada se nešto završi gubitkom deteta, prosto iza toga vam je teško da bilo šta kažete i naravno da pretpostavljam su se svi tako osjećali, ali ove priče koje čujemo u javnosti iza toga i koje su ohrabrile žene da se javljaju, ne samo slučaj gospođe Mihajlović, nego i mnoge druge žene su krenule da iznose javno, ali posebno na društvenim mrežama, me nisu iznenadile jer ovaj problem nije nov, jer već nekoliko puta samo za poslednjih nekoliko godina se ova tema pokreće u javnosti, ja da kažem 20-ak godina se o tome u nekim navratima u medijima ova tema pokreće. A broj žena koje su se javile otkriva samo delimično razmere problema. Evidentno je da ne možemo nikako ignorisati problem, da je on mnogo veći nego što smo uopšte imali priliku da čujemo u javnosti, jer se za mnoge priče nije ni čulo. A ono što još dodatno zabrinjava i treba posebno da zabrine državne organe je da žene svoje priče dele na društvenim mrežama. Dakle, ipak manji broj podnosi prijave bilo kom državnom organu, recimo i zaštitniku prava pacijenata i recimo nama kao instituciji i inspekciji Ministarstva zdravlja. Očigledno se radi o nepoverenju ili nedovoljnom poverenju, jer je činjenica da se proteklih godina u značajnoj meri izgubilo poverenje u državne institucije i uopšte u sistem, zato što često nije bilo adekvatnih odgovora ili su bili oni odgovori da se zadovolji trenutan zahtev javnosti, a to vam je samo da nekako pronađemo način kako da zatvorimo da ta priča ne ide u medije, i zato mislim da je uloga medija od nemerljivog značaja da kontinuirano se bavi ovom temom, pa i kad nema tog slučaja. Ali naravno, nikako ne smemo da dozvolimo da se to pretvori u model rešavanja svih naših problema, da čovek koji nema pristup medijima, žena, da ne može da taj svoj problem reši, jer mi moramo da vratimo funkciju, mi moramo da vratimo onaj institucionalni sistem reagovanja, da vi kao u slučaju gospođe Mihajlović, vi ste imali smrt bebe u tom trenutku, je trebalo da su podignuti svi sistemi kontrole, nije trebalo uopšte da vi opominjete bilo koga u medijima, vi ste dobrodošli. Ali vidite šta se ovde dešava kada se neki slučaj pojavi u javnosti, tek se onda pokreću mehanizmi kontrole. Upravo to hoću da vas pitam. Tako vam je u svim sistemima. Vidite u školama kad se desi nasilje, kad vidite reakciju, kada se nešto pojavi u javnosti. Dakle, ne može tako država da funkcioniše, država je ozbiljna stvar. Mislite na konkretno poslednje slučajeve u Nišu, u Nišu nasilje? Ne mislim samo u Nišu. U Nišu ste videli da je škola rekla da su odmah preduzeli mere koje su bile u okviru njihove nadležnosti, nego generalno se tek onda pokreću mehanizmi kontrole i mehanizmi zaštite. Kada je u pitanju akušersko nasilje, ja više volim da ga zovem neadekvatnim tretmanom, pošto nekako onda nasilje ljude verovatno često asocira samo na fizičko nasilje, što nije samo to. Ja bih htjela da ovako nekako možda sumiram sve ono što sam imala prilike da čujem i mi u instituciji, ono što se pojavljivalo na mrežama. Nije to uvek bilo
možemo, to se svakako možemo nazvati i verbalnim nasiljem, ali bih rekla da se većina žena kada izađe iz porodilišta osjeća poniženo iz razno raznih razloga. Prvo, to jesu za ženu posebno osjetljivi trenuci kada vam je potrebna podrška i nije u redu da kažemo kao preosjetljivi smo, pa za Boga, mislim, nije to preosjetljivost, to je prosto jedno prirodno stanje. Ako bi neko zamerio, pa dobro, ima i toga da su žene preosjetljive. Naravno, osjetljivi smo, ali to je vrlo važan trenutak u životu svake žene i svake porodice u krajnjem slučaju. I ne možemo biti nerealni i očekivati da se medicinsko osoblje, naglašavam to medicinsko osoblje, ne samo lekari, ponašaju uvek sa istim nivom radosti prema svakom slučaju porođaja, jer u njihovom životu to nije prvi, niti drugi, ni treći, kao što je u našim životima. Ali jedno je sigurno, mnoga ponašanja su apsolutno nedopuštena. Od tog jednog zaista agresivnog tona, reči koje su nedostojne profesije kojima se bave, pa do različitih vrsta poniženja u kojima, ne znam, čekate... Od uslova do... Od uslova, mada mislim da možda žene, ja ću vam to reći i kao žena, ne samo kao neko ko obavlja ovu funkciju i radi ovaj posao, već pre svega kao žena, da su mnoga druga ponašanja ponižavajuća. Ne samo te reči, nego ako vi čekate u redu za kontrolu, pregled kontrolni, a to čekate nagi ili samo obučeni do pola, pa mislim tu imate... U redovima po nekoliko. Mnogo pa naravno slučaje... da ste imali, videli ste, možda pretpostavljam na mrežama takve pojave, ili recimo kada ujutru vam dolazi vizita i vi prosto tu ste nekakav broj kojima se oni ne obrate i onako vas samo pogledaju. Porodilje, kažu, najviše se žale, koriste termin da je položaj nedostojan ljudskog bića. Nedostojan, upravo sam htjela da vam kažem, ponižavanje, naravno, i uvijek kažem, pa ću i ovoga puta ponoviti, ne generalizujem stvari, generalizacija je opasna, znam da se mnogi lekari stide i rekli su da se stide svojih kolega. Drago mi je, juče verovatno ste i ispratili, to je vrlo važno za sve nas, jer nekako mi koji nismo u medicinskoj struci možemo da budemo okrivljeni kao to je napad na struku. Nemojte, molim vas, mi moramo da kritikujemo pre svega i kolegijalno jedni i drugi, to važe i za nas u pravnoj struci, da mi uvek kažemo čekajte, ovo nije u redu, imamo pravo da iznosimo ono što su nedopuštena ponašanja, zato i kažem uvek treba da iskorenimo loše prakse, ali mi je drago da su se, evo juče, mi se puno svideo komentar, izjava gospođe Snežane Rakić, bivše direktorke klinike Narodni front, koja upravo kaže pa kada ste vidjeli da je neki lekar kažnjen, jeste čuli nekad u javnosti da je ne mora samo lekar, nego bilo ko od medicinskog osoblja kažnjen ili, ne znam, doktora Dosavljević koji kaže da ga je sramota što je čuo neke svoje kolege na koji način razgovaraju sa pacijentima. Ali u našem zdravstvenom sistemu postoji, da, i loša poruka svakako. Kako da ne, ali ne samo kad su u pitanju žene porodilje. Ima to važi i za neadekvatan odnos. Mi smo imali to u praksi. Neadekvatan odnos prema pre svega starijim građanima koji se ponekada tretiraju kao stvari i ne tretiraju se upravo onako kako je to necivilizacijski odnos. Možda možemo da budemo u neuslovnim zgradama, možemo da imamo opravdanje za to, ali jedan odnos ljudski, civilizovan... Pa možemo. Pa iskreno, mene mnogo više zanima kao ljudsko biće, kako ćemo nas dvoje sada da razgovaramo. To će sigurno, ja ću odavde poneti i vi ćete sa mnom imati neku emociju ili nešto ćete zapamtiti. Ja uopšte me ne zanima kako vaš izgleda ovde, nije ulazni, kako izgleda studio. A studio nam je lepo. Lepo mi je studio, ali hoću vam kažem, ali to nije, svi mi pamtimo kako se neko prema nama odnosio i onda nećemo ni vidjeti ako nešto nije bilo od prostornih uslova. Najlakše je rečiti, ja vidim tri problema u ustanovama, te prostorne koje je najlakše rešiti, jer imamo najavu i Ministarstva zdravlja, imamo najavu vlade, znači da će biti mnogo više ulaganja i da ćemo rešiti prostorne uslove. Ali ono što vidim je kao problem nedovoljno dobro, neadekvatno raspoređeno medicinsko osoblje, jer su neki pod mnogo većim teretom, neki
pod manjim i sigurno imamo i premor možda i nedovoljan rad sa medicinskim osobljem jer onda možda i oni su imaju taj burnout jer možda nemaju dovoljno vođeno dobro tu karijeru njihovu i komunikacija koja je posledica toga. Neke stvari moraju, evidentno je, neko će možda reći pa trebalo bi da su naučili na fakultetu. Tako je, mnogo toga smo svi učili u našim školama i na fakultetima. I trebalo bi mnoge stvari da smo poneli od kuće. Ali ako imamo ovaj problem, džabe ćemo tu jedni drugima da pričamo što to niste naučili u svojoj kući. Ne, nego treba otvoriti širom oči. Zato smo mi pripremili preporuku mera Ministarstvu zdravlja. To me zanima upravo. Preporuka inicijativa odnosi se na problem nesavesnog, između ostalog, postupanja u porodilištima. Je li tako? Šta sadrži ta preporuka? Upravo ta je koja mi je sada pripremamo, zato što hoćemo da izanaliziramo sve ono što nam žene kažu. Ne u standardnim pritužbama za vođenje postupka, jer one nisu ohrabrene, opet da ponovim, ne podnose pritužbu da se vodi postupak jer su uplašene. Često su to anonimni dopisi, prijave. Naravno, uvek morate biti... Uzimate svakako u analizu? Mi uzimamo analizu, ne možemo voditi postupak jer ne možemo tvrditi. Zaista bi bilo dobro, bilo bi dobro da se imenom i prezimenom podnose pritužbe od internih kontrola i zaštitnika prava pacijenata, preko svih drugih i preko i naravno mi da bismo vodili postupak. Da su žene sami ste rekli da su pod traumama, kao isto tako govorimo i za stare ljude vezano za njihove pod traumama, zato i razmatramo, zato i razmatramo i šaljemo, koristimo ovaj mehanizam preporuke mera, ne vodimo postupak, vrlo ozbiljno uzimamo ono što mi neko kaže jer znam da je uplašen, ja znam zašto su ljudi uplašeni, upravo su uplašeni zbog dodatne mogućnosti, dodatne viktimizacije, da vi kad nešto prijavite da iza toga budete izloženi osudi, linču, pa i vrlo ozbiljnim problemima, ne mislim samo u sistemu zdravstva. Ljudi ne smeju telefonski da se predstave imenom i prezimenom da prijave pogrešno parkiran automobil. A vidite li vi do kojima, gde smo mi došli? Mi to moramo, jel vi shvatate šta mi moramo zajedno? Vi meni potvrđujete sve što ja tvrdim godinama. Mi to moramo da promenimo. Dakle, mi moramo da odemo imenom i prezimenom, da prijavimo i da nam se iza toga ništa ne desi, ali... Lako je meni sada odavde da pričam, jer ja stvarno uvek stvari posmatram iz percepcije običnog čoveka, neke žene tamo koje živi u udaljenom mestu bez dovoljno podrške, koje možda i samohrana majka i siromašna, recimo, ili Romkinja, ne samo žene, muškarca, bilo koga. Uvek ne posmatram stvari iz mojih cipela gde ja sedim ovde u Beogradu i imam iza sebe instituciju. I zato uvek naglašavam da ozbiljno razmatramo svaki slučaj i kad nije potpisan imenom i prezimenom se ljudi plaše. Dakle, pored toga što moramo raditi da vratimo to poverenje, dakle, deo naših preporuka će uvek upravo biti usmeren na to. Evidentno je da je potrebna edukacija koja se odnosi i na način komunikacije. Ako je neko znao pa zaboravio, hajde da se obnovi ili je umoran pa ne može da savlada tu svoju trenutnu frustraciju, anksioznost, umor. Imamo lekare izašle nedavno iz COVID krize i medicinsko osoblje koji su podneli veliki teret. Hajde da radimo na tome da se tačno postavi šta je dozvoljeno, šta nije. Da se protokoli ponovo svi izanaliziraju, revidiraju. To mora da uradi, naravno, zdravstvena struka u skladu sa međunarodnim standardima i preporukama, između ostalog i međunarodnih autoriteta poput Svetske zdravstvene organizacije, ali naravno praćenje međunarodnih standarda. Ali ta obuka ne može da bude samo upravo medicinskoj struci, nego je i upravo neophodnosti poštovanja svih ljudskih prava, između ostalih i prava na zabranu diskriminacije, jer vi ste videli da smo imali da se često taj neadekvatan tretman diskriminatorni i jezik koristi kad su u pitanju recimo žene Romkinje, recimo imali ste i vređenja po osnovu nacionalne pripadnosti, kad su žene jednostavno one koje su na marginama negde života i kojima je potrebno mnogo više podrške, jer će vas se lakše vama svoje pravo i zaštititi žena koja poznaje svoja prava i spremna je, osnažena je, dovoljno da ustane i da kaže čekajte, to što ste vi doktor, to što ste vi medicinska sestra, to što ste vi medicinski tehničar, ili nije bitno, pedijatrijska sestra, ne znači da ste Bog, molim vas, ne znam to, pojasnite mi. E sad, svaka žena tada u tom trenutku je uplašena i možda ne može da kaže ovo što sam ja sad vama rekla, kao što u ostalom nijesam jednom imala prilike da kažem. Ja kažem, molim vas, nemojte da vičete, ja ne bih vikala kada biste vi mene pitali nešto iz pravne struke, jer vi niste dužni, nismo mi dužni sve to da znamo. Ali uvek mislimo na te posmatrajmo iz drugih cipela. Dakle, deo jedna od preporuka će upravo biti to. Zatim da se omogući ženama da budu svakog trenutka
obaveštene, informisane o tome šta se trenutno radi i zbiva, ne onaj informisani pristanak kako vam kažu kada uđete u porodilište, potpišite ovo. Jer vi ste već u tom trenutku isto u bolovima, krenule su vam kontrakcije, vi ne znate ni u tom trenutku ko će da misli u trenutku bola šta sve potpisuje. Nego treba se tokom svih faza i samog porođaja iza toga razgovarati, obaveštavati i svaki pacijent u krajnjem slučaju o tome šta se trenutno radi. Kao što to veliki broj lekara i radi, moram reći, imala sam zaista izuzetne prilike na mnogim mestima da vidim da kako ljudi zaista razgovaraju i poštuju svoje pacijente, ali ono što je loše, da iskorenimo dakle, loše prakse, zatim da neću nabrajati sve jer je to veliki broj preporuka da se izradi jedan nacionalni vodič koji će biti ženama dostupan od početka do kraja, šta su sve mogućnosti prava, šta su sve ove faze od čitave trudnoće i porođaja. Naravno da se svi protokoli još jednom izanaliziraju dobro izmene u slučaju potrebe da se obezbedi kontinuirano usavršavanje, edukacija koja sadrži i onaj deo poštovanja ljudskih prava. Koliko je važno uopšte kad govorimo o stigmatizaciji da se ne dozvoli stigmatizacija evo kad pričamo vezano za akušersko nasilje ili uopšte u nekoj vrsti u praksi uopšte u svim sferama života, ali kad govorimo o akušerskom nasilju, koliko je važno da se ne dozvoli ta stigmatizacija o kojoj se priča? Najbitnije je da ne stvaramo stigmu ni oko jednog čoveka, jer to ne samo što je zakonom zabranjeno, nego to stvara jednu duboku frustraciju u društvu i razgrađuje društveno tkivo i gura ljude u raznovrsne probleme kada su stigmatizovani. Dakle, stigmatizovati bilo koju društvenu grupu je zabranjeno zbog bilo, dakle, diskriminisati bilo koju društvenu grupu zbog njihovog ličnog svojstva je zabranjeno, a samo što je zabranjeno je i apsolutno štetno. Zato i jeste zabranjeno, jer nikada ne treba zaboraviti onaj član jedne univerzalne deklaracije da se svi ljudi rađaju slobodni i jednaki u svojim pravima. Mislim da tako te jednostavne istine se zaboravljaju, pa imamo diskriminaciju brojnih društvenih grupa. Kažete mi, vi pripremate također inicijativu za, koja se odnosi na zakon o hitnoj pomoći. Ukratko, šta predviđa ova inicijativa? Pa evo i nju upravo sagledovamo, kao što sam vam pomenula malo pre, da nije samo neadekvatan tretman ili nejednak tretman po različitim ličnim svojstvima vezan za žene tokom trudnoće i porođaja, već smo imali veliki broj prijava o neadekvatnoj ili odbijanjem intervencije službe hitne pomoći iz različitih razloga koje su ponekada bile u vezi sa ličnim svojstvima poput nacionalne pripadnosti ili starosnog doba, a svi građani imaju također jednako pravo na intervencije od strane službe hitne pomoći. I to je jako važno kao poruka. I to je jako važno kao poruka da postoje, naravno, tačno medicinski, tačno utvrđeni kriterijumi u slučaju da je potrebno davati prioritete, kome i na koji način se daje prioritet, a ne da to bude prosto samo slobodna odluka, to koji u tom trenutku prima i prihvata poziv. Tako bit će tu zaista jedna detaljna analiza, da je pretpostavljam da nemamo vremena da sada sve to elaboriramo. To je zaista potrebna jedna cela priča, ali ima dobrih primjera i okruženju. Ajte, pošto se bližimo se kraju, o toj temi ćemo svakako pričati, zvaćemo vas, ali ajte da se dotaknemo još dve teme. Ukratko, vršnjačko nasilje koje smo i pomenuli, dosta se priča o tome, kako stati tom problemu u kraj. Kako vidite rešavanje tog problema? Moramo se mnogo više baviti našom decom i imati strpljenja za njih. Neće niko doći drugi da vaspitava našu decu. Mi gradimo sistem vrednosti. Deca kad se rode, oni nemaju taj sistem vrednosti, nego gledaju u nas kao uzore. Mi zapravo su oni naše ogledalo. Mislim, i mene ne čudi sve ovo što se dešava, s obzirom da imaju prilike da gledaju ono što ja zovem kontravrednostima u našem
društvu i da to agresija koju ispoljavaju, pa i ovaj slučaj koji je naravno juče zabrinuo javnost kada vidite da se devojčice stave fantomke i zatim udaraju devojčicu zbog toga što nije uskladila. Je li to problem koji ćemo morati dugo da rešavamo sistemski? Dužina rešavanja nekog problema zavisi od volje i posvećenosti rešavanju tog problema. Možete i da kažete... Ima li volje i posvećenosti? Ja bih rekla da ima deklarativno izražene volje, ali to da li ima dovoljne posvećenosti, hajde da, nisam baš sigurna, ali hajde da vidimo, ja uvek smatram da treba dati sada priliku onima koji su posebno pozvani da se time bave, mislim naravno na pre svega donosioce odluka od ministarstva prosvete i čitave vlade preko svih nas u institucijama. Naravno, ja nikada ne bežem od odgovornosti, ali na medijima je također velika odgovornost. Svima je velika prosto odgovornost. Mi moramo da izmenimo kulturu ponašanja, jer deca nas svakog trenutka gledaju i moramo im biti uzori. Ako je ovo što se promoviše danas kao vrednost, ja neću biti veliki optimista. Deca će samo gledati u nas kao uzore. Dajte za kraj, ali ne i manje važno, vi ste tražili izmjenu uredbe o utvrđivanju programa dodele bespovratnih sredstava za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom, tako da je sad izbrisan uslov koji se odnosi na to da li je protiv lica pokrenut krivični postupak ili je ono bilo osuđivano. Tako je. Ministarstvo za brigu o selu, koje i ovom prilikom pohvaljujem, je prihvatilo našu preporuku i eliminisalo je taj uslov da lice nije osuđivano da bi moglo da dobije bespovratna sredstva za kupovinu kuće i okućnice, jer je to ona priča koju ste mi malo pre nastavak odgovora na vaše prethodno pitanje o tome koje o stigmatizaciji. Jedna od najstigmatizovanijih društvenih grupa jesu lica koja su bila osuđivana, kojima je potrebna velika podrška sistema i zajednice kada završe izdržavanje kazne, kada im je najviše podrške potrebno, jer su pogotovo nakon kazni zatvora koje su bile u dugom trajanju, njihove porodične i društvene veze su često pokidane, imate nesigurnost koju osjećate, svako može da kaže i da se zgražava nad time, nad izvršenim krivičnim delom, ali to lice je odslužilo svoju kaznu i sada je slobodan građanin i treba mu podrška, jer svako od nas može zbog nečega da se nađe u toj situaciji. Dakle, od ovog trenutka dakle, može... ta lica mogu da učestvuju u programima pomoći i treba im pomoći i u traženju zapošljavanja i uključivanja u društvo, a nekako kaže jedan zatvorenik da se od njih beži kao da imaju kugu ili neku drugu brzo šireću zaraznu bolest, jer i oni su ljudska bića i građani i građanke države. Završili su svoju kaznu, pa mnogi su na slobodi, a trebalo bi, mislim, da su možda kažnjeni za neko delo. Pa nemojte se samo zgražavati i bacati samo kamenje, nego ajde malo razumevanja i obuvanja cipela u drugih tuđih cipela da bismo stvorili bolje, pravednije i tolerantnije društvo u kome želimo da živimo. Hvala vam. Najljepše je bila ovo gospođa Brankica Janković, poverenica za zaštitu ravnopravnosti.